Ja sam Aleksandar Filipović, gledajte još jedan tabloid na BK televiziji. Ovog puta u pitanju je 100. jubilarni besplatni broj. Evo, već 2 godine radim na BK televiziji. Za to vreme bilo je i pohvala i kritika na moj račun. Šta da radimo, živi smo ljudi. Ja moram posebno da se zahvalim građanima Novog Sada i Vojvodine koji su mi u oštroj konkurenciji među zaista kvalitetnim voditeljima dali prvo mesto. Moram još nešto da vam priznam, da sam zadovoljan medijskom burom i rejtingom emisije koja je izazvala moja zagrebačka odiseja i ekskluzivni intervjui koje sam tamo uradio. Svi imaju pravo, nažalost, da vas kritikuju, a niko vam ne daje pravo na odgovor ili na odbranu u žutoj štampi. Stoga moram da prokomentarišem pisanije u jednom dnevnom tabloidu. Poverovat ću samo proklamovanoj TV kritičarki kad smogne hrabrosti i pojavi se kao moja gošća u tabloidu ili u bilo kojoj drugoj zabavnoj televizijskoj emisiji da na svojoj koži uživo proveri kakvi smo mi voditelji, koliko smo informisani i da li smo žestoki. Biće mi dokazana kritičarska objektivnost kada se u toj tabloidnoj analizi desi čudo i pojavi se ili pohvali bar jedan jedini kolega ili emisija po njenom ukusu, a takvi se izgleda još nisu rodili u zemlji Srbiji. Dotle neću pristati na mazohističku ulogu da smo svi mi voditelji, majmuni, klovnovi i medijske lude, a ona je kvazi doktor koji nas posmatra. Ali u jednom je u pravu. Baš me briga, bio sam u Zagrebu i video sam Severinu. Malo li je. I nećemo više kvariti, dakle, naš rođendan za ekipu, vrednu ekipu tabloida BK televizije, poslastica na početku, za njih apsolutno romantično i kada padne prvi sneg. I neka ta pesma bude jedno veliko hvala za sve što su radili za ovu emisiju. Hvala vam, kolege. Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, da ja upregnem konja dva, baba trena sokola, pa se sakam noć i dan. Ja upregnem konja dva, baba trena sokola, pa se sakam noć i dan. Mnogo žena srećam tad, mnogo žena srećam dan. Svakoj mladi osmej dan, da li je poznam ili ne, nijednoj se ne rugam, ma ne. Svakoj mladi osmej dan, da li je poznam ili ne, nijednoj se ne rugam. Svaku ženu volim ja, svaku ženu volim ja. Bila ona plavuša, smeđa i garabuša, svaku volim ja. Bila ona malena, debela ili velika, jednostavno ne biram. Da, ali samo jednu ne volem, samo jednu ne volem. To je moja žena zla, što mi život zagorča, samo nju ne volem ja, teta. Ma to je moja ženica, slatka ko bombonica, samo ženu volim ja. Finalno pitanje za kraje, molio bih vas kratko. Da li je fotorobot za prosečnog jugoslovenskog novinara da ima visok krvni pritisak, da u proseku živi 42 godine, razveden je, podstanar, vozi fiću, peglicu raspadajućeg juga, puši najjeftiniju krđu, pije najlošija obojena pića i bez mnogih političkih pritisaka to je osoba zrela da bude socijalni ili medicinski slučaj? Koliko je ta slika tačna i koliko se vi uklapate u tu sliku?
Pa, prilično je tačno, moram da priznam, ali ja također moram da priznam da sam prešla prosek. Dakle, svaki dan života mi je čisti dobitak i imam nameru da živim do 106. Ili najmanje još jedne sljedeće izbore da vidim, jer čini mi se da će tada biti u stvari pravo transformisanje društva demokratskog. Dakle, već se tu ne uklapam, ne uklapam se jer nemam kola, niti ih vozim, ali zato ne pušim krđu, nego pušim dobre cigarete. Ja gledam u kameru i nudim 1000 maraka, Amerika nudi za Osama Bin Ladena, koliko ja znam, 5 miliona dolara. Ja nudim 1000 maraka onom čoveku ko dokaže da sam i jedan jedini dan bila član Saveza komunista. Prosto to je pitanje moje časti i moga obraza, a pred svega moje ideologije. Bilo je smešno, Užicu sam igrao predstavu i prišla mi je žena na ulici i kaže, jeste onaj glumac? Kao, da. Uobraženi ste. Kaže, mislite? Da, da, da. Uobraženi ste. I grozni ste, mislim. To kako ste vi prepotentni, to je stvarno grozno. A ja se poigrao s njenim klincem tu, preko je mislite da sam uobražen, vidite da pričam s vama. I ono ovako pogleda, kaže, pa i to je tačno. I ode. Ili, ne znam, dešavalo se da mi čovjek kaže, odvratni ste, ona je ulazi, šta vam je ono trebalo, mislim, ona je stvarno grozna, mislim, kako vas nije sramota. Ono što ste govorili, ne znam, stihove u toj emisiji, pa to je grozno. Kako ste mogli uopšte da skrnavite onako pesmu? Na šta to liči? Ili gledao sam vas u pozorištu, mislim, to su one pljuvačke varijante. E sad postoje one da sam divan, da sam najbolji glumac, da ličim na sina, da ličim na unuka, da ličim na brata ili... To je onako, to su one prijatnije varijante. To ja se imitiram, da, tuđe okreće drugi listić, imitiram Bilju Ristić u svom briljantnom, na svoj briljantan način je to napravio Đorđe i tekst i muziku Slatku. Naravno sam klinka tada bila, pa to bila. Okrećem drugi listić, imitiram Bilju Ristić. Dobro, jedno mjesec i po dana sam se ono mučio da te dovedem u tabloid, drago mi je da sam uspio. Hvala ti što si došao. Hvala i tebi. Kaži mi šta će mama reći, kako si se ponašao u ovoj emisiji? Jesi bio malo drugačiji ili si opet... Pa ne znam, ona vjerovatno će naći gomilu nekih zamjerki, vjerovatno će reći da sam se obukao kao idiot za televiziju. Vidiš kako se ovaj momak fino obukao, ima sako fino pantalone, vidiš kako on fino ošiša, ne ti kad si se zadnji put ošišao. Ali dobro, to je moja mama, ona ima pravo na to. Dobro. To je ona legenda. Jedino sam u krevetu verovala da si muško. E, da je život postelja meka, znala bih da sam imala čoveka. Moram vam iskreno priznati, voleli smo i da zapevamo u ovoj emisiji, ali refreni tih pesama nije samo bio duh kafane u ovoj emisiji, nego smo hteli da pokažemo i fenomenologiju nekog prošlog vremena u kome smo živjeli. Oh,
ispunjavam svakog dana seks na eks. To mi je duševna rana. Oj. A doktor me posavetovo baracki, e za tvoji problem nisu drugi krivci, opušti se, relaksiraj i čivici. Seks na eks, i sa sirem i banica. Seks na eks, to je prava poslastica. Oj. Upražnjavam svakog dana seks na eks. To mi je duševna rana. Oj. Oj. Rasle tikve na bunjištu. Rasle tikve na bunjištu. More bre, more bre, ajde odavde bre. Stare ljubavi, što ih je znao svijet, duge jeseni, u ruci poklonjen cvijet. Stare ljubavi, umrijeti nikad neće, one su tragovi prošlosti, one su tragovi sreće. Pričaš mi o svemu, hodamo polako, odavno se nismo isplakali tako. Ostala si uvek ista, i ove suze na licu tvom. Ostala si uvek ista. Ja imam prava na život, na ljubav, na suze, na sreću, na svoju samoću. I znaš da ja razumem sve. Prava na bol i na radost, na tugu i želje, na neću. Molim te brzo vrati se. Idem, neko će mi vide da li postoji jeba gde vlada dobrota. Ja hoću da znam kad se nekome dam da je do kraja života. Ja hoću da znam kad se nekome dam da je do kraja života. Ja hoću da znam kad se nekome dam da je do kraja života. Poštovani gledaoci, ovo je zaista izuzetak da sam vam morao da polemišem sa TV kritikom. Ima različitih komentara kada u pitanju emisija, mora da bude naravno i kritike. Uvek sam se držao pravila jednog koji mi je Vojan Nedeljković, moj cenjeni uvaženi kolega, rekao u ovoj emisiji, da je samo ironija odlika pametnih ljudi. Zato nemojte zameriti ako sam se pokatkad preterano šalio na račun svog prstića, na račun svojih lapsusa, dikcije ili kilograma. Sve to bilo samo zbog toga da bude što više pozitivne energije u ovoj emisiji. Ali moram da priznam da sam se šokirao kada sam gledao kviz Generalna proba i kada sam video svog imitatora Andreja Životića. Kažite nam, Luno, smatraju vas najvećom beogradskom lujkom. Kažite mi koliko imate udvarača nedeljno i da li je to onaj balkanski prototip mačo muškarca ili sofisticiranog evropskog šarmera. Doktor Jovan Marić u tabloidu otkriva kakvi smo mi Srbi. Dakle, kakvi su Srbi u krevetu? I da li je na nas uticala ona seksualna revolucija? Iz Zagreba specijalan intervju sa popularnom Seve. Zašto je Severina hrvatska Viagra? I za one prave sladokusce emisije Tabloid, Rajko Dujmić, zaštitni znak novih fosila,
kako je dobio inspiraciju za moju omiljenu pesmu E moj Saša i zašto su Novi fosili umesto u Nišu završili u Mrčajevcima uz srpsku šljivovicu i dobru prasetinu. I da li je za to kriv Miroslav Ilić, pogledajte u emisiji Tabloid. I naravno, obeležje svake emisije, popularni prstić. Kao što je to rekao Baja Gardinovački. Ja sam Aleksandar Filipović, prijatno. Andrej, otkud ideja baš mene da imitiraš i kakvi su bili komentari? Da, pa ideja je bila zato što često sam gledao emisiju Tabloid i uglavnom uvek ima neki crvić kad posmatram neku javnu ličnost, nešto što je za nju karakteristično. I onda me to nešto vuče da dalje se malo, da proučim to više. Ali znači, šta te je namučilo? Pa ništa, posebno intonacija. Boju glasa, da. Intonacija je okej, boju glasa tu i tamo hvatamo, ali u principu kad gledam nešto više puta, kao što sam i gledao Tabloid, onda je to došlo spontano. Tako da nije bio neki veći problem. Potrebno je bilo samo zapamtiti kao reči, ali pošto sam toliko puta gledao, ja mislim da bi već sad mogao da napravim emisiju. Jel mene lakše imitirati nego neke političare? E pa sad to je razlika. Kako je razlika? Zašto je razlika? Pa razlika je zavisi boja glasa, intonacija, gestikulacija. E sad šta je meni bliže, onda se to lakše skine. Koliko je pomoglo što si ti Novosađanin i Vojvođanin da bi me lakše imitirao? Pa ne znam, stvarno ne znam da li bi sad da sam Beograđanin, znači ono da pričam kratko nešto, da. Ili da pričam kratko nešto, sad ne znam da li zato što sam Novosađanin, ali mislim da bi ga skinuo i ovako. Jednostavno, bila je ta karakteristika. Bilo je nešto što je mene nateralo da to uradim. Kako su ljudi obično reagovali na imitaciju? Dobro. Dobro. Da, dosta dobro. Ja sam posle pogledao, mislim, naravno, insert iz generalne probe, mislim, kada sam gledao reprizu i nije bilo loše, malo bi tu još nešto poradio, ali okej. Okay. Dobro, samo nam još predstavi se da li ćeš biti možda i ti kolega voditelj, pa da li ćeš afektirati kao ja ili ćeš možda se baviš glumačkim poslom. Koje su tvoje ambicije? Pa, ambicije su vezane za to, više za glumu, ali privlače me mediji i novinarstvo, tako da gde me nešto odnese, tu ću. Hvala ti, hvala ti što si ulepšao 100. rođendan emisije Tabloid, odnosno 100. izdanje emisije Tabloid i da imamo kako političare imitiraš, da imamo kakav si u toj oblasti. Da, pa može, možemo. Možemo početi, prema tome ja ne znam da li vi primate strane pare. A meni je sve ovo vrlo sumnjivo, jer ovde piše u specifikaciji, vidite, evo možete to zoomirati, vidite 5000 maraka tadašnjih za nabavku neke opreme. Ko to vas finansira, ja ne znam. Ali meni to sve ne miriše na dobro. Inače, od jela najviše volim pasulj, omiljena pesma Spremte se, spremte četnici. I nemojte mi stalno tu mahati rukama i gestikulirati, ne može čovek od vas do reči da dođe. Šta ne može? Đubre je, zlokobno znamenje, propasti, pokolja. To je trebalo da uradimo 5. oktobra prošle godine. Ovo je znak pod kojim su izgledali. I o čemu mi pričam? Moje propadanju Srbije kraja nema. O čemu mi pričam? To je dno dna. I ja sam onda rekao, mi ćemo đubre obesiti na Terazijama. I onda sam pokazao jedan digitalni sat. I onda sam rekao, evo tu ćemo ga obesiti. Ali ja sam to govorio u kondicionalu. Dakle, ako se pokrade narodna volja, a zašto sam počeo da psujem? Moji roditelji su profesori univerziteta. I u mojoj kući se nikad nije psovalo, daleko od toga. Ali ja dok nisam počeo da psujem, mene niko nije slušao. I zato sam rekao da je veliki nemački rizničar Thomas Mann, kad su ga pitali zašto psuje i toliko ružnih reči izgovara, on je rekao, ta fukara drugi jezik ne razume. Šala je, Vladane, šala je. Andrej, puno hvala i želim ti puno uspeha u školovanju i možda jednog dana da i ti zasedneš u ovakvo kanabe, pa, kao što je stolica emisije Tabloid. Hvala ti. Hvala. A eto, shvatio sam, poštovani gledalci, da ne treba biti sujetan kada je u pitanju posao ili kvalitet ove emisije. Stoga da vidimo kako me Tanja Petarnik Aleksić zbunila
i razoružala i čini mi se da je koristila moje oružje, dakle, maksimalnu pripremu za emisiju i da vidite šta mi je Jovana Balašević zamerila kada je u pitanju stil vođenja ove emisije. Moram da vas pitam nešto za kraj. Pronašla sam jedan podatak o vama da dok su se druga deca igrala kauboj indijanaca, vi ste čitali Čerčilove memoare i čitali knjige o Titu. Da li je moguće da je to istina? Jeste. I znate šta sam još radio? Vežbao sam ispred ogledala da vodim kao televizijski dnevnik. I mislio sam da ću da vodim televizijski dnevnik ili da ću da čitam vesti. A na kraju sam postao voditelj tabloida. Uvek mi je bio san da radim na televiziji. To je bio mladalački san. Vežbao sam, ali tu nisam završio kao speaker. Nego da probamo nešto preko veze, posle ovih 9 godina imam nekog uticaja, možda pa, u RTS-u, ne znam da... za taj dnevnik. Dobro. Meni se potpuno sviđa to što ti radiš i moram ti reći, uvek su, kažem ti, gosti, sve super, a znaš šta mi se strašno ne sviđa? Šta? Što meni se nekako čini da, sad kad ti pričaš s gostima, sve super, a nervira me zašto nikad nemaš dovoljno, da li je to hrabrost ili ne znam šta, da ga gaziš. Jer meni se strašno sviđa sukob, sve super, ali naravno ne kao što radi i devojka jedna. Ali ne činiti li se da je, kad je u pitanju gaženje na ovim našim televizijama, da toliko imam konkurenciju ljudi koji gaze goste, da neko mora da ostane i lalinski kulturan ovde. To si potpuno pravo. Nego, znaš što, ostaje mi je konkurencija kad su u pitanju gaziteljke, ne mogu da stigne. Da, pa jeste. Ali samo treba naći nijansu koja je između, znaš. Ne treba biti, ali dobro, to smo mi Srbi, mi smo jedne velike krajnosti, tako da A i to objašnjava tvoj horoskopski znak, moram da ti kažem. Ja tako vidi, ona postala stručna. Nisam postala stručna, ne si bez obrata. Mene kritikuju kao, jao, što si, ti si prava, površna, plavo, što tebi interesuje horoskopski znak i gledaš naš ovdje ostalo, ali verujem da ima, ti si vazdušni znak, ti si blizanac, a ja znam kakvi su bliznici kao što je Sandi, oni nemaju dovoljno. Dobro, ali da ti kažem, stiže mi Jovana, rogovi se polako bude, tako kaže, podznak, znači, bit će to. Bilo je različitih primetbi tipa kako treba voditi ovu emisiju, da li treba biti hard, žestok ili treba biti soft. Moram iskreno da vam priznam, poštovani gledalci, da je meni smetalo što su mediji u Srbiji postali kao gladijatorska arena gde se vodilo računa ko će koga više da povredi i ponizi, što su postale prave fabrike laži i tračeva. Ja nisam hteo u tome da učestvujem. Hteo sam da budem i da imam demokratsko pravo da budem drugačiji i da ne šamaram svoje goste, što je postao lokalni manir. Ono na što sam ponosan je to što tabloid nije bio samo deo beogradskog pašaluka, nego je po prvi put imao ekskluzivne goste koja je videla i cela nekadašnja Jugoslavija kao i ceo svet putem satelita. Slušala sam recimo produkciju, da li je to zadnja ili predzadnja, ne znam točno, CD-a. Cecinog CD-a. To je jako dobro zvučalo. To je tako dobro zvučalo da to nisu bile kao pjesme na jednom CD-u, nego kao songovi iz mjuzikla. Jako, jako dobro. E, vidim, slušali oni u Hrvatskoj, pa nije ni čudo što liči. Kaže Doris da vaše pesme su kao songovi iz mjuzikla. Meni je vrlo čudna izjava, možda bi pomislio da je etno, da je moderni folk, ali songovi iz mjuzikla. Kako vi komentarišete ovo njeno? Pa drago mi je. Drago mi je da je se dopala moja ploča i drago mi je da definitivno muzika razbija sve barijere i da je svi rado slušaju. Da, i u boljem životu. Kako se zvala ona frčkave kose? Lidija Vukićević. Jo, ona mi je bila super. Super, imala je tako odlične noge. Ali te prasiće kod Miroslava. A rakija? Aj, joj. Što je Sarajevo mali grad, zato što kada imam pjeva, zajedno smo rasli. Grad, ja i ti. Imate minut vremena da kažete, da li ste vi tipičan Moravac, pošto su to ljudi od Sevapa i Inata, i koliko vas je taj brzi jezik, bez dlake na jeziku, što se kaže, košta u životu, mada vas zovu zbog karakterističnog pevanja i pokreta jezikom, Miroslav Zvečarka. Pa sad kažite mi, da li bi vi kao Zvečarka bolje prošli u životu da vam je jezik bio malo kraći, on je možda dobar za interpretaciju, da li bi vi možda bili sad direktor neke produkcije ploča, lepo uživali, a ne bi morali da vodite svoje neke borbe?
ali samo u minut vremena. Koliko samo vam je karakter? Pa šta da radim sa minutom vremena? Može minut i po, ali spot. Da, to je moj zemljak, pesnik Branko Voradičević, rekao za nas, ljude iz tog kraja, da smo ljudi od sevapa i inata. Ja u sebi prepoznajem i jedno i drugo. Milo mi je što više imam ovog sevapa negoli inata. Što se mog jezika tiče, moj jezik jeste malo britkiji, ume da bude odnosno britkiji, ali mislim da nikom nisam naneo nekom zlo time što je on britak, nego samo je britak u tom smislu što nije licemeran, kukavički, nego želi jasno i glasno da ukaže na neke stvari koje nisu u redu ili da kaže to je moj stav, a vi se izjasnite ostali, ali nemojte ćutati samo. Dobro, ti si jednom sebe definisao da imaš metar visine, da imaš klempave uši i da imaš veliki nos. Kako neko može bude seks simbol sa takvim izgledom? Pa ne znam kako sam ja to seks simbol, ne znam odakle to. Kako? Ne znaš odakle? Češ da ti kažem. Reci mi. Je li istinita priča da si u Švedskoj dobio ponudu za 1500 maraka da spavaš sa dve devojke? Ko ti je rekao? To je seks simbol. Slatka tajna. Ali se ne zove Bronhi. Pa znaš šta, svakakih ponuda ima, znaš kada daš preko sad. Ko zna. Je li istinita ta priča ili ne? Tako nekako. Uzmete suve šljive, izbacite iz njih košticu, je li tako, ali tako da je ne oštetite previše. I onda unutra vratite badem i vratite komad sira. Tu suvu šljivu umotate u tanko isečenu slaninu ili šunku. Urolate to, provodite čačkalicom i to vratite u tepsiju u kojoj su ostaci od pečenja, ono što se zove soft, recimo. I to bukvalno zapečete jedan minut, fenomenalno predjelo, fantastično. Tabloid je nešto drugo. Šta je tabloid? Tabloid je stvar koja će ti donijeti informaciju na jedan možda komičan način, na možda jedan neka bude uvrnut, ali na moj način. Znači, to je tabloid. Da se ti etabliraš na jedan drugi način, na jedan način kojim vi vidite, to je u redu. Ali izvrtati činjenice, to nije u redu. Češi nosim lulu puši, cigani sam ja. Vino volim za konjima, lucem svak to zna. A u srcu svome nosim privezač na šuška. Kad otvorim oči jutrom, tu je Maruška. Maruška, Maruška, moja živa Maruška. Zna da volim, zna da molim, moja bude sva. Maruška, Maruška, krasiva djevuška. Kada trava zazeleni, ženit ću te ja. Sam brke sučem, travu kosim ja. Dvorište mi šuma svaka, kuća koliba. Zasvirati, zapevati, otpjerati zlo. I na vatri slaninicu okretati i oj. Maruška, Maruška, moja živa Maruška. Zna da voli, zna da moli, moja bude sva. Maruška, Maruška, krasiva žavuška. Kada trava zazelena, želit ću te ja. Maruška!